Dobar dan, dobrodošli svi na još jednu tribinu Instituta za filozofiju i društvenu teoriju. A današnji izlagač, novi kolega Aleksandar Ostojić, reći predavanje pod naslovom Strukture i značenja o beskonačnim putevi ka znanju. Aleksandar Ostojić je, kao što rekao, novi kolega na Institutu za filozofiju i društvenu teoriju. Pored toga je demonstrator na Ekonomskom fakultetu u Novom Sadu i doktorant na Filozofskom fakultetu u Novom Sadu. Nedavno je odbranio svoju master tezu pod naslovom Clavis Universalis, Clavis Universalis kao oslobađanje značenja, Bruno i Leibniz o beskonačnim mogućnostima saznanja. I njegova interesovanja obuhvataju deo klasične filozofije Bruna i Gottfrieda Leibnica, a pored toga očigledno povezano sa nekim savremenijim tendencijama filozofiji Michel Serra i Gilles Deleuze. Sandre, izvolite. Hvala, Igor, na najavi. Mislim te da pohvalim ovo nevjerovatno reproduktivno. sve si naučio, ali ima se pomoć na kraju. Uređaja, dakle, kao što je rekao, današnje predavanje Strukture i značenja, valjda smo tako dao naslov, beskonačni putevi ka znanju. Ja sam u suštini zamislio neke tri celine. Prvo je da kažemo nešto o Brunu i Leibnicu u sferi povezano sa strukturama i značenjima, a ima mnogo toga. Drugo je da napravimo neke relacije između tog što Bruno i Leibnic pričaju, što bi moglo da bude povezano na odnos naučnog i nenaučnog znanja, šta je znanje uopšte sa današnjim principima, a poslednje da vidimo šta su to strukture, odnosno da li možemo da govorimo o strukturama, kako ih mi poimamo danas i o sistemima u filozofijama Bruna i Leibnica i na koji način će Michel Serre, ali i Gilles Deleuze, a i mnogi drugi koristiti ono što su Bruno i Leibniz imali da kažu o strukturiranju znanja, da se tako izrazim. Za početak ja bih počeo pitanjem, a i odgovorom jednim od mnogih, šta je znanje? Mislim, pitanje koje ćemo vratno danas više puta ponoviti, ali evo jedna od mogućih definicija za Bruno i Leibnica. Leibniz će reći da su znanje veze između ideja, ili veze između pojmova, koncepata. Šta se pod tim misli? Misli da nije dovoljno, kao i danas, reći bilo kako ja znam da žaba, ja znam da protest, ja znam da znanje, znači moram dovesti neku relaciju, nije mi dovoljno samo jedan pojam, moram napraviti neku vezu između njih. I to je od Platona pa nadalje, pogotovo u ovom racionalističkoj Hume, Locke i ekipa, to je neka usvojena paradigma u kojoj do duše niko nije pokušavao da ospori. Međutim, ono što je zanimljivo da Leibniz, a oslanjući se na Bruna i njegov kosmološki sistem, primećuje jednu zanimljivu stvar, a to je da ako su znanje veze, a veza između pojmova može da bude beskonačna, zašto može da ih bude beskonačno? Zato što je pojmova beskonačno. A zašto je pojmova beskonačno? Zato što je kosmos beskonačan i neprekidno se uvećava. Dakle, to je neka promena koja dolazi sa kopernikanskim obrtom ili sa Brunom, i u velikoj meri pruža neke metafizičke refleksije koje menjaju poimanje znanja. Dakle, nema fiksnih aksioma, nema fiksnih više principa, već je sve u neprekidnom stanju kretanja, neprekidnom stanju promene i neprekidnom stanju uvećavanja. Ukoliko je to slučaj, to znači da ne bi moglo da jedno... E sad, kad kažemo da je znanje, istovremeno i značenje, jer značenje koje, kad kažem da istovremeno značenje, ne mislim u svakom smislu, već u tom da je značenje opet upućuje na znak, upućuje na vezu. Vezu između pojma i izraza, vezu između stvari i izraza, kako god. I takvih veza opet može da bude beskonačno mnogo za Leibnica. Znači da je značenja beskonačno mnogo, doslovno da svaki pojam može da se izrazi na mnogo načina od kojih nijedan neće biti manje validan. Daje razne primere, tipa mi i Pegaza možemo da kažemo krilati konj koga je jako belerofant, možemo reći da je Hrisarov brat, možemo reći da je konj kojeg stvorio Zevs ili krilati konj koga je jako Pegaz. I tako dalje, i tako dalje. Ni se nastavlja. Ne samo za Pegaza, već za bilo koji pojam koji budemo želeli da izrazimo. Još jedna zanimljiva stvar koju Leibniz
uviđa na osnovu ovoga, jeste da pored onoga što mi nazivamo znanjem i pored te linije koja je već uspostavljena između dva pojma, može da postoji mnogih putanja koje nismo sagledali, odnosno mnogih oznaka i značenja koje se nisu ispoljila. Zašto se nisu ispoljila? Zato što nismo određene pojmove doveli u vezu sa nekim drugim pojmovima, da li zato što nam to nije palo na pamet, ili zašto ti pojmovi vam još nisu poznati, i na kraju krajeva nije toliko i bitno. Ali ono što jeste bitno je da na osnovu toga govori da u novim ogledima, referišući na Humeovsku i Lockovsku ideju znanja, on kaže da, super, jeste znanje veze između pojmova, ali više će naučiti dete koje gleda slike i razne pojmove, makar one bili neistinite, nego neko ko se reproduktivno uči da od tačke A dođe do tačke B i da uspostavi jednu već poznatu vezu. Ovo je po meni revolucionarno nešto u istoriji filozofije iz dva razloga. Mislim, revolucionarno možda ne bi, revolucionarno bi bilo da nema Bruna, ali u svakoj meri nešto što je naišlo na velik odjek. Prvo, da stvara mogućnost asocijativnog učenja. Znači, stvarno ne da stvara mogućnost, nego daje prednost asocijativnom učenju, odnosno na reproduktivno učenje i mogućnost uklapanja, dakle, koje se može javiti, a ne samo od sebe, ali ne po već ustanovljenim pravilima dolaska do znanja, odnosno ne po već ustanovljenoj metodi. Druga stvar je otklon od neistine. Dakle, da neistina može da učestvuje u znanju, to pre ne postoji. Znači, svi su oni jako bojažljivi i ograđeni od bilo kakve nesavršenosti ili neistine. Konkretno mislim na Dekarta, ali i mnogo pre njega. Dakle, ispravno znanje, prava filozofija mora da bude savršena, će reći Dekart, da bi znanje bilo savršeno, nedostupa mogućnost greške. Šta žrtvujemo zato po Leibnicu, i to je ono što će zameriti Dekartu i onima pre njega, zarad te, za njega fiktivne, evidencije, mi žrtvujemo mnoga polja u kojima se znanje ispoljava i u kojima se stvari ispoljavaju. Dakle, Dekart će se držati algebre, geometrije, zato što će smatrati da je tu ono znanje koje je najevidentnije, ali ukoliko se držimo samo jednog polja ili jedne regije u kojoj su pojmovi na određeni način uređeni, reče Leibniz strukture, mi zapostavljamo, redukujemo fenomen. Redukujemo fenomen, uvek postoji metafizički višak, uvek postoji aspekt koji nismo sagledali, a ne samo to, nego i ta evidentnost stoji na prilično labovim nogama. Imajući to u vidu, ta nesavršenost je nešto na čemu će Bruno i Leibniz graditi svoj princip znanja. Dakle, ne samo da ono ne sprečava znanje, već je ono podstrek da možemo da saznajemo. Reći će Leibniz da, kaže, iako jezik zavisi od, ovaj jezik, savršen jezik, govori se o poduhvatima univerzalne metode, verujem da ste, ono, ako niste upućeni, bar ste čuli nešto o tome, znači pokušaj da se sva znanja ovog sveta strukturiraju na jedan određeni način u kojem će se tačno znati na koji pojam se na šta odnosi, neka preteča toga su ono bile lingva damika, metode Ramona Ljulja ili Uršprahe, Jakoba Bemea, koji podrazumeva identitet izraza i izraženog, odnosno jezika i bića, označitelja i označenog. Mnogi su mislili da je Leibniz pokušava sa svojom karakteristikom da pristupi na sličan način rešavanju problema znanja, međutim, ja bih rekao da je reč o potpuno drugim stvarima. Dakle, Leibniz će reći, iako ovaj jezik zavisi od istinite filozofije, on ne zavisi od njene savršenosti. Imam samo da kažem sledeće. Ovaj jezik se može konstruisati uprkos činjenici da filozofija nije savršena. Jezik će se razvijati kako se razvijaju naučna saznanja, dok čekamo, bit će to čudesno pomagalo, koje će nam omogućiti da razumemo ono što već znamo i da opišemo ono što ne znamo, kao i pomoći da pronađemo sredstva da to dobijemo. Očigledan otklon od nesavršenosti, a i ne samo to, nego otklon od mogućnosti da se do lingve adamike, šta god to bilo, dođe na način na koji su pokušavali da dođu njegovi prethodnici. Šta mislim po tim? Mislim da za takav poduhvat bilo bi nam neophodno, kad govorimo o nekoj jasnoj, jednoj, jedinstvenoj strukturi znanja,
bilo bi neophodno da dođemo do jedinica značenja. Dakle, koje su to evidentne i istinite jedinice značenja koje postoje, koje su nepromenjive? To su one najmanje suštine pomoću kojih nešto pojmimo. Lajmić će tvrditi da one postoje jer kao ako ništa ne pojmimo samo po sebi, ne možemo ništa pojmiti uopšte i neke slične druge filozofske fraze, ali on govori da do njih ne može da se dođe. Dakle, bukvalno pravi rascep između svog prvog pokušaja doktorske disertacije zasnivanja ars kombinatorike i kasnijeg viđenja istog problema i govori da do njih ne može da se dođe. Zašto ne može da se dođe? Zašto čak ono što bi bili primarni, te što će, sad stalno se pozivamo racionaliste, ne moramo tako da gledamo, možemo da ih povežemo sa šta god nam je bilo blisko današnje naučni svet, pozitiviste, u kojoj god sferi uvek se ima neka dominantna struktura značenja koja se ističe. Recimo, Hume i Locke će opet reći, ok, crvena boja, sad neki primarni kvaliteti koje ja dobijam putem čula, nesumnjivo nam moraju davati neki polazak od kog možemo dalje da krenemo da razgrađujemo, nesumnjivo da su ono primarno evidentni i nisu komplikovane ideje, nego su jednostavne. Ali Radmić će reći, ok, ali ja ne znam da crveno zapravo nisu neke male kuglice koje reflektuju svetlost na određeni način, potpuno nevjerovatna izjava, i druga, da recimo toplota nisu kovitlanje sitnih čestica koje se okreću jako velikom brzinom, ponovo nevjerovatna izjava za to vreme. I onda govori, ok, zašto bi bilo validnije reći toplota, a ne kovitlost čestica koje se okreću jako velikom brzinom? Zašto bi bilo validnije reći kovitlost čestica koje se okreću jako velikom brzinom od naredne mogućnosti izraza? U skladu s tim, nekako mislim da je takav poduhvat ka znanju sličniji, da, može se povežiti sa vavilonskom kulom i lingvom adamikom, ali na način na koji to radi Benjamin. Odnosno, ok, pokušaj ujedinjenja jezika, identiteta je propao, ajmo da idemo na beskonačno imenovanje, ajmo da idemo na beskonačno oslobađanje. Šta će reći Benjamin? Nakon vavilonske kule, Bog je, znači, prvi ide u rajski jezik, Adam i Eva, raspršeno, Adam zgrešio, Bog kaže, nećeš više, ti ćeš stalno dodirivati zemlju, ali nećeš posjedovati. Zašto to ističe zmiji? Zato što je ranije dodir bilo posjedovanje. U smislu, ono što dodirujem, to i posjedujem. Da, ti ćeš više imenovati, ali nećeš pogađati suštinu bića. To je prvi otklon od identiteta, drugi je vavilonska kula, pokušaj ujedinjenja, koji opet nije prošao kako je zamišljeno. I, ili možda jeste. I onda, ok, sad treba da okrenemo priču. Ne treba više da svodimo sve na jedno značenje, nego treba da beskonačno oslobađamo značenja, treba beskonačno da imenujemo. Ovakav manir, ne samo da nas upućuje na mnogostrukost izraza i da govori da su mnogi izrazi jednako validni, već daje jednu neverovatnu... Oni govore o značitelju i označenom. Kad kažem o značitelju i označenom, ja ne parafraziram upakujući to u današnje termine, nego doslovno, citirat ću Bruna, slike ne dobijaju svoje imena iz objašnjenja stvari koje označavaju, već iz stanja onih stvari koja vrše označavanje. Jer u tekstu nismo u stanju da adekvatno objasnimo odlomke i reči znakovima, poput onih koje pronađemo na papiru, osim ako ne pomislimo i na oblike čudnih stvari, jer su to slike stvari koje postoje bilo u prirodi, bilo u umetnosti i tako prikazuju sebe očima. Stoga se slike ne imenuju po onim stvarima kojim je namera da označe, već po onim stvarima iz kojih su prikupljene. Drugim rečima, ovo je promena digniteta, više nije na inteligibilnom, već na onom, više nije na označenom, nego na označitelju. Bruno kaže da je apsurdno pokušavati čudne stvari urediti pomoću inteligibilnih principa. Zašto? Zato što je ovih beskonačno mnogo, a ovi su opet neke opšte principi koje ne mogu na adekvatan način da objasne svaku mogućnost izraza. U čemu ovo rezultira? Jednom jako zanimljivom raspravom koja je vezana za nauku, a događa se između Štala i Leibnice. To je vreme u kojem, 1713, 14, 15, 10, u kojem hemija vrši proboj kao naučna disciplina. Dakle, pre toga nije priznata zato što treba da pokaže da su principi na osnovu kojih bi ona bila uspostavljena, moraju razlikovati od fizike. Fizičari to baš ne žele da prihvate jer misle da se sve to svodi na isto.
odnosno na kraju fizika je tako ima primat, istraživanje prirode. Kažem fizika, mislim na to. Međutim, srećom, Robert Boyle i ekipa u Britaniji imaju jake veze u Britanskoj akademiji i u kraljevskoj službi i onda uspevaju da uspostave hemiju na, kao kažem, na zasebne principe svoje noge i ono se temelji na kvalitetima. Dakle, glavni argument je da je fizika ta koja zanemaruje kvalitete i sve svodi na kraju na kvantitet, dok bi hemija davala neke primarne, mislim primarne, neke kvalitete koje se ne daju svesti na kvantitet ili redukovati na kvantitet stvarima. U tom momentu Štahl i Leibniz vode raspravu oko kojeg su na prvi pogled saglasni. Dakle, oni jedan i drugi misle da treba da postoji kao zasebna nauka. Međutim, dok će Štahl tvrditi da hemija ne treba da se meša sa ostalim naukama i da hemija na ni na kakav način ne doprinosi, recimo, razvijanju medicine ili čega god, jer podrazumeva zasebne principe, Leibniz će reći da je to velika greška zato što su nauke jedan okean. Nauke su jedan okean znanja, je metafora koja će biti toliko draga mnogim postmodernistima, pre svega Michelu Seru, o kome ćemo danas nešto više reći. Šta će on reći? Da, okej, ukidamo Aristotelovo pravilo, ne treba mešati principe. Ukidamo, ali s druge strane, principi postoje, ne treba ni da poreknemo. Dakle, da, hemija ima posebne principe, fizika ima posebne principe, filozofija, sad možda nije dobar primjer, ali možda i jeste. Svaka nauka, shvatili ste, ima neke svoje posebne principe. Međutim, to ne znači da znanje iz jedne regije ne može pomoći da se uveća znanje iz druge. To ne znači da znanje iz hemije neće rasvetliti nešto što je još uvek nepoznato u fizici, to ne znači da znanje iz sociologije neće pomoći da se rasvetli neki sociološki ili psihološki problem, ili da znanje iz psihologije neće pomoći u rešavanju ekonomskih problema, ili na kraju krajeva problema kvantne mehanike. Ozbiljno sam doslovno, daću neke primere kasnije. Na čemu se ovo temelji? Temelji se donekle na, pored toga što smo rekli da Leibniz pokušava da uspostavi, odnosno da tvrdi da po njegovom već monadološkom uređenju vam jasno monada percipira sve ukupnost ovog sveta koji je beskonačan, ali ga i dalje percipira, samo na jedan svesan način i sve je na određeni način povezano, samo mi nismo svesni tih veza. Pamćenje u tom, odnosno pamet bi bila znanje veza koje već postoje, a neka priča o genijalnosti ili inovativnosti ili čemu god bi bilo uspostavljanje veza koje nisu prisutne. Ovaj odnos se da direktno primeniti unutar onog što bi bilo nazvano naučno ili nenaučno znanje i to na mnogo načina. Recimo, Michael Faraday je čistač. Čistač u laboratoriji, radi sa Humphrey Davijem, pripravnik, ali doslovno nema veze nikakve, nema matematičkog znanja nikakvog, on, znate već šta je sve uspeo da tokom života da ostvari i sazna. Pored toga da ustanovi ono svetlosne linije i da iz magnetnog polja shvati kako magnetno polje stvara i utiče na elektricitet i tako dalje, tako dalje, sad ne pričam o tome. Poenta je da postoje mnogo asocijativnih primjera poput ovog iz kojih se rađaju strukturirana znanja koja onda odriču vezu od takvog upliva ili takvog formiranja. Dakle, Kopernik vrši čuveni obrt, Bruno će mu reći malo je više okrenut ka matematici nego što bi trebalo, odnosno zbog svoje okrenutosti ka matematici zanemaruje fenomene. Doslovno ista zamerka koju će Leibniz 100 godina kasnije uputiti Dekartu. Ljudi će reći, čekaj kako, pa on je bio savršen matematičar, pa je zbog toga uspeo, mislim savršen, bio je jako dobar matematičar, pa je zbog toga uspeo da pokaže da je Sunce u središtu Sunčevog sistema. Naravno da ne. Mislim, ista je stvar sa Popperom, koji će reći činjenica, da je Newton svoje zakone izveo iz posmatranja, netačna je iz tri razloga, intuitivno je potpuno nerazumljiva, kako ja mogu iz posebnih posmatranja izvući opšte zakone, drugo, istorijski, znamo šta je čitao i znamo odakle je došla na te ideje, treće, logički,
ovu intuitivnu priču samo logički pretvara u postupak. Zanimljivo da sam ja našao, ali nije teško naći kad se potraži, da Kopernik, bilo je pretpostavke da je učio kod, u Novari kod neoplatoničara, pa da kao sunce je vrhunska ideja dobra, pa se zbog toga nalazi u sredini, pa da je došao do hipoteze da sunce postavi u centar. Jer koliko god bio dobar matematičar, mi od negde moramo postaviti hipotezu ili ideju iz kojeg ispitujemo stvarnost. Dakle, ja sad bacim ovo dole. Šta primećujemo? Neko će reći, primećujemo da je palo, gravitacija, vuče dole. Da, dogodilo se još bar 15 stvari koje bi ja mogao da nabrojim, od promene temperature, do primećivanja brzine, do ubrzanja, do raznih nekih stvari koje su se desile. Poenta je da je jedna pojava nudi jako, pojava je jako mnogo. Hipoteza je ta koja nam govori kako ćemo te pojave dovesti u red i na koji način ćemo ih tumačiti. Kopernik svoju hipotezu, verovali ili ne, vuče iz korpus hermeticuma. To je okultisti, mislim, okultna, okultni spis, neoplatoničarski, ranije se mislilo da je egipatski, ustanovljeno je da nije, ali point je da ono, klasifikovano je kao delo magije, dakle magijsko delo. Međutim, Kopernik u svom delu Orbium Celestium i kako dalje već ide, će reći in medio vero omnimum residente sol trismegista sic visible deum. U središtu svega nalazi se sunce, trismegista, skermes trismegista, zove ga vidljiv bog. Ovo jasno upućuje da su veze koje postoje između naučnog i nenaučnog znanja i itekako labilne i granične i da u jednim momentima nešto što je itekako blisko, a bilo je, pošto cela priča sa naučnim, strogom metodskim pristupom se upravo događa za vreme Bruna Galilea, kasnije ga nastavlja i Leibniz, tu je mesto gde se odlučuje šta je metoda i to je mesto gde se uspostavlja naučno znanje u okretu nenaučnog znanja. I istina je da su u jednom momentu to toliko bliski, toliko bliska viđenja koje se za nijansu razlikuju, da bi u sledećem momentu postao bedem između njih. Ono što je rezultiralo nakon toga je upravo činjenica da se strukturiraju određeni sistemi, što će kasnije prepoznati Foucault seri ili mnogi, koji diktiraju to šta je znanje, a diktiraju ga iz jedne određene dal pozicije moći ili, mislim, Roland Barthes će reći, ok, šta je znanje? Znanje je strukturiranje sistema. Šta je strukturiranje sistema? Raspoređivanje znakova unutar njega. To je isto ono što će reći Bruno, to je isto ono što će reći Leibniz. I onda nije ni čudo kada, recimo, Aleksandar Mančić napiše u svojoj knjizi Bruno i komunikacija da je cela mehanicistička pretpostavka da je priroda jedan neživ oblik koji mi treba da manipulišemo da bismo iz njega izveli maksimum, jedna ideološka pretpostavka koja je služila za eksploataciju prirode, da bi služila u svrhu pozicije moći ili jedne od mogućih struktura znanja koje postoje, i ja bih rekao da je to nesumnjivo tačno ili istinito. Kako ovo da povežemo sa... Da, inače, još jedna bitna stvar, kako da povežemo sa naukom, još rekao sam da ću malo reći o kvantnoj fizici, jako zanimljiv primjer. Meni, ne znam što će biti vama, ali Leibniz govori o fiktivnim idejama, odnosno o himeričkim idejama, i na to šta su himeričke ili fiktivne ideje, Locke, odnosno sagovornik koji predstavlja Locke-a, ukoliko ga predstavlja u novim ogledima, će reći himeričke ideje su one koje ne postoje, odnosno za koje ne možemo da nađemo evidenciju u prirodi. Leibniz će reći koje ne postoje, Leibniz će reći tako je, ali budi oprezan kad to govoriš. Zašto? Zato što kako mi možemo da znamo šta postoji, a šta ne postoji, odnosno za njega, pošto je svet beskonačan, virtualnost je beskonačno otvorena, za njega memorija nije samo memorija prošlog, nego je memorija virtualni prostor u kojem se nesvesno stanje monade da i percipirati nešto iz njega, odnosno u kojem se ono nesvesno da percipirati, samim tim osvestiti, što znači da mnoge stvari koje ne postoje i tekako mogu postojati, ako mogu postojati, odnosno ako nisu protivrečne, a protivrečni su samo dovršeni pojmovi, a samo dovršeni pojmovi su strogo matematičke
Lamićih razlika, gdje imate fizičke istine, ali to je ono 2 plus 2 je 4. Svi ostale istine su kontingentne ili nedovršene. Kad govorimo o nedovršenim pojmovima, mi ne možemo, znamo šta su himeričke ideje. I Lamić govori još jednu drugu jako zanimljivu stvar, a to je, koga je briga, da li to, sad ja parafrazim naravno, da li je to istinito ili neistinito, ukoliko nama služi za uvećavanje znanja. Da li briga ideje od koje ja polazim ne postoji, ukoliko će mene pomoći da uvećam svoje znanje, kakva onda tu ulogu igra ili kakve veze ima što je, zašto se onda vi toliko strahujete od toga da ta ideja bude neistinita. Ovo je jedan, po meni opet neverovatan, način razumevanja u kom trenutna pozicija i ono što možemo izvući iz trenutne pozicije nije ustanovljeno na osnovu trenutnih mogućnosti, već na osnovu svih potencijalnih mogućnosti koji su će se dogoditi u budućnosti, a povezani se sa prošlošću na način na koji mi to ne možemo da znamo. Ovako zvuči kao neka jako apstraktna teorija nekog life coachinga, možda ili čega god, ali životnih puteva je beskonačno mnogo, budućnost je otvorena i tako dalje. Međutim, 1948. Richard Feynman dobija Nobelovu nagradu iz fizike, između ostalog za integral koji računa putanju čestice. Pre nego što je Feynman napravio taj integral, imali smo česticu koja je u nekom poziciji x', x0, t0 i koja dolazi do neke druge pozicije koja je x1, t1. Kako Newton ovo računa? Pomoću klasične newtonske mehanike. Dakle, ja znam vreme i poziciju u kojem je ovo, znam vreme i poziciju ovo, računam na osnovu vremena i pozicije u kojoj se nalaze, ja računam verovatnoću mogućeg puta koji može biti ovakav, može biti ovakav. Hamilton je zarad potrebe, pošto kad nije ravna nego je iskrivljena linija, Hamilton je uspeo da newtonske jednačine preračuna i da ih uklopi u savremenu matematičku koncepciju, da bi se standardno nove ste formulacije, samo malo kompleksnije matematičke izvedene, mogli uklopiti. Međutim, kad je o kvantima reč, problem je što postoji neofazivo, mislim, polje u kojem mi ne znamo gde se čestice nalazi, niti gde može da bude. Mi znamo vreme i tačku ulazka u to polje, koje ćemo opet nazvati x0, t0, i znamo tačku izlaska x1, t1. Ono što ovde ne znam, dakle, ne samo da ne znamo, ukoliko ulaze dve čestice, one mogu potpuno da promene svoje, dokazali smo, mogu da razmene fotone, mogu da razmene svoje svojstva. Mi ne samo da više ne možemo da koristimo njihovu mehaniku, jer u kvantnoj fizici vreme nije linearna kategorija, odnosno ne uvećava se na način koji se u industriju mehanici računa. Da ne delim sad sa integralnim kvantima, donesem sa talasnim funkcijama, donesem i taj del matematike ako neko baš zanima, ali ne bih. Obično nije ovaj svojstveno da to smo kada mi pričamo o tome. Šta Feynman radi? Feynman pravi integral koji na nevjerovatan način računa sve moguće potencijalne putanje kojima je čestica mogla da se kreće. Dakle, od ovakve putanje do svake bukvalno moguće putanje i na osnovu takvog računanja, odnosno na osnovu svih mogućih putanja, integralom računa trajektoriju u kojoj je najverovatnije da ćemo naći ta časticu koju posmatramo. Odnosno, na osnovu potencijalnih puteva koje ona može da pređe, mi računamo trenutnu tačku koju ona prešla. Što znači da se sad trenutna pozicija čestice ustanovljava na mogućnostima koje će ona preći, u stvari put koji je prešao ustanovljava se na mogućnostima koje će ona preći u budućnosti. Zaista nevjerovatno, meni jako povezano sa ovom pričom, povezano iz više razloga. Kad je Feynman bio na MIT-u i rekao, pošto on bio stručnjak za integrale, integrali su kao ono detektivski, imate taj detektivski manir rešavanja, postoji više načina da se jedan integral reši, jako je bitno kako ćete mu prići, kako ćete razlomiti, i onda mnogi deluju na rešivo na prvi pogled, ali ukoliko se pronađe pravi detektivski put formulacije, on uspe da bude rešen, i onda na MIT-u nisu mogli da reše, pa im je bio nešto stručnjak, jedan od najvećih za integrale, i onda su ga zvali da reši jedan od tih nerešivih za koje je već dobio gomilu nekih nagrada,
I rekli su kao ovo je nevjerovatno super, iako je princip jednostavno, kao kako mi je to palo na pamet, znaš što pa imam govora, kao pa dobro, nije baš meni palo na pamet, mogli biste lajnicu da pročitate, mislim, potpuno isto je jako zanimljivo. Tehnički on će ga, iako ga nazivaju Feynman princip, on će ga nazvati lajnicu, princip integrala, i ima, da je to dosta toga. I šta se dešava? Tehnički meni koristi ovaj obrazac da, da ustanovi neki drugačiji pristup onim što bi se danas nazvao naučna činjenica. Samo da vidim koliko je vremena prošlo da znam da odmah prelazim iz SER-a. Da. Ok, da. Ili kraće. Dobro. Kako SER, Michel SER, filozof, poststrukturalista, postmodernista, ne znam šta je tačno u tim klasifikacijama, pošto ono uglavnom dođe iz polja, ne od samog autora, a kako on koristi celu ovu priču, mislim koristi, kako je razume? On, inače jedna od njegovih glavnih dela, zove se Hermes, sastoji se iz pet tomova, prepevana je u manju knjigu koja se zove Literatura, filozofija, nauka i govori o vezama koje postoje između literature, filozofije i nauke, doslovno, i o tim putanjama kojih je beskonačno. I primjeri su jako zanimljivi, ne samo koje on tu nalazi, nego ne znam, Kekule otkriva strukturu benzena tako što gleda u Ouroborusa, to on doslovno piše, došao sam na ideju kako je formirana strukturu benzena, jer mi je pred očima bio Ouroborus, Ouroborus mitska figura, alhemijska, životinja koja jede sami sebi rep. Feynman o razgovoru misli da su trajektorije koje se susreću, odnosno prave linije, sad tačno ja ne vladam pravilnom formulacijom, u svakom slučaju misli da se radi o otkriću unutar sfere fizike, jer prisluškuje razgovor u kafani, devojke zapravo pričaju o heklanju čarapa. On u svojoj biografiji govori o tome. SER koristi manir Leibnizov da bi pokazao da su putevi prohodni, putevi između onog što nazivamo naučnim znanjem, između onog što nazivamo nenaučnim znanjem, između mita, literature, nauke, nešto što je Feyerabend na određeni način radio, po meni se radi na mnogo živopisniji, ne bolji, ne bi klasifikovao po toj vrednostnoj skali, a radi nešto jako drugo bitno, a to je preispituje epistemologiju, odnosno govori o La Fontaineovoj basni u kojoj Vuk i verovatno ste čuli, ali ponovit ću. Vuk i jagnje, Vuk prilazi nizvo na kom jagnje pije vodu na reku i kaže, ko te čini tako smelim da mi zagađuješ ovaj izvor? Gde, kao dok ja pijem. Jagnje odgovara kao, vaše visočanstvo, ponizno vas molim da razmotrite činjenicu da ja stojim nekoliko stopa nizvodno od vas i da kao rezultat toga ja nikako ne mogu mutiti vašu vodu, pošto ste vi uzvodno od mene. Na što Vuk odgovara, o da, i te kako mi zamućuješ, a i lovila si me prošle godine, odnosno slender me, proganjala si me prošle godine. Kaže, ja nisam mogla proganjati prošle godine zato što sam rođena ove godine. Ako nisi ti, onda je neko od tvojih rođaka. Ja sam jedinac, jedinica, dobro, onda su tvoji psi čuvari, onda, ne znam, pastiri, ljudi s kojima ste u vezi, odnosno tvoj, kako ga već naziva, plem ili šta god, su me progonili, meni je rečeno da moram da se osvetim, na što Vuk odvodi jagnje, ubija ga, bez ikakve dalje forme procesa. To piše u basni, na što je SER-u jako zanimljivo, ta reč bez bilo koje forme procesa. Ok, uvek je reč o nekom suđenju. Na osnovu ovog kratkog teksta, on izvodi... Ok, ajde, ne tražim, pošto svako nema, sad bi trebalo vremena da to prikačim na projektor. On pravi strukturu, dakle, izvodi sve moguće strukture koje će nazvati jednim drvetom. Dakle, govori, ok, imamo etičku koncepciju, su loši ovi, ali nemam pisati pričeću. Imamo etičku koncepciju, bolji, loši, tačke maksimum i minimuma su bolji, loši, imamo političku koncepciju, your majesty, vaše visočanstvo ili kako da god, sluga i onaj ko naređuje, imamo poziciju biološku, jači, slabiji, imamo genealošku i tako dalje. SER izvodi sve moguće strukture
i određuje tačke maksimum i minimum. Jako je bitno da je svaka od tih struktura u koju god pristupili, a i svaka struktura današnjeg znanja na tom cilja, ovakva. Imamo tačke A, B, C. Kakva je ova struktura? Prvo primećujemo je tranzitivna, drugo i refleksivna i asimetrična. Odnosno, ukoliko B nadilazi A, A ne može nadilaziti B nikad više, ukoliko B, C nadilazi B, a B nadilazi A, onda će automatski i C nadilaziti A. Šta je sedma poenta? Prvo, ovo je svima jasno, verovatno iz Foucaulta, odnosno pokušava da ustanovi pozicije moći ili tačke na osnovu kojih se formira struktura i na osnovu kojih se temelji znanje. Svako znanje se temelji na osnovu strukture i na osnovu značenja koje su raspoređene unutar te strukture. Međutim, ono što se još primećuje na osnovu ove basne, je da nije poenta da neko sebe predstavi kao poziciju moći. Da, poenta je da on bude pozicija moći, ali da predstavi da postoji tačka iznad njega, koja mu daje legitimitet za radnju koju on nastoji. Dakle, Vuk ne kaže da, ja sam jači, nego kaže oni s kojima si ti u vezi, koji si ja, su C. Ja, zato što postoji C, imam prava da uradim ono što želim da uradim. Nije poenta postaviti se kao element koji uređuje strukturu, nego je struktura ti daje legitimitet da se ponašaš kako ta struktura nalaže da se ponašaš, ti samo trebaš da se pokažeš da ta struktura važi. Dakle, postoji neka tačka, maksimum, koji je iznad mene, ja nisam apsolutna pozicija moći, ali mi ona daje pravo da se legitimitet da ja uradim ono što uradim. Svaka epistemologija, jako zanimljivo reći se, ciljeno ovo, dakle, od Bekonovskog poimanja prirode, postoji neka priroda koja je apsolutna tačka i na osnovu kojih, koja je, to su zakonitosti i principi do kojih mi tek mora da dođemo, ali mi za to moramo da koristimo, to nam daje legitimitet da koristimo te zakone koje su iznad nas i principe koji su apsolutni, da bi manipulisali znanjem ili svetom koji je u kojem, u strukturi u kojem živimo. Nije ovo jedini primjer, ima ih beskonačno mnogo, i tako dalje, i tako dalje. Ono što Ser kaže je da njena epistemologija nije nevina. Svaka poziva na krv, kao što Vuk traži krv. I unutar takve jedne priče, mene samo zanima da li je moguće. Da, na osnovu toga on razvija jednu jako zanimljivu to se mora čitati, ne mogu mi ne prenesem, on govori o metodi kao o putovanju, ali kao randone, francuska reč koja je u korenu povezana sa engleskom, odnosno sa korenom random, koji upućuje na slučajno, ali način na koji životinja prilazi do izvora. Dakle, ne istom putanjom koju je prešla prvi put, nego svaki put na drugačiji način prilazi da bi bila bezbednija, prilazi da pije vodu i takvo je putovanje ka znanju, odnosno ono mora da bude putovanje. Povezujući Don Juana kao neko ko remeti postojeću način razmenjivanja informacija, povezujući Jules Verna, povezujući Zolu sa genetikom i raznim drugim stvarima, pokazuje te prolaze, ali pokazuje da je put ka znanju zapravo putovanje u kojem je cilj geografija, zapisivanje zemlje. Geo, zemlja, grafija, zapisati. Sve je povezano. Deleuze će pričati o ravni konzistencije u kojoj su atom, pčela i ne znam, elektron povezani, odnosno u mreži u kojoj sve može da se poveže, ponovo zvuči kao neko postmodernističko naklapanje, neki bi rekli gluposti, ali kad se dovede u vezu s ovim, veoma je jasno na šta tačno Deleuze misli. I ono što je zanimljivo u tom jednom, rekao bi, antimetodskom pristupu, jer je to ona, možda i heideggerovski moment, ok, znanje nije, metoda nije idenje jednim istim ustanovljenim putem, već se metoda, put se ocrtava onako kako idem. Dok idem ka znanju, ja pravim put. Poenta je ispisati mnogo puteva. Dakle, pritom mnogo puteva ne moram uvek ići na drugačiji deo zemlje da bi išao na drugi put, već je mogu i drugačije zapisati. Znači, dve stvari dopuštaju da variraju. Drugačiji deo zemlje kojem pristupam ili drugačije zapisivanje dela zemlje koje je već istraženo. Imamo bezbroj primjera za takve stvari. Da li je moguće
ako svaka epistemologija poziva na krv, da li i ova Searova epistemologija poziva na krv? I da li je antimetodski pristup koji mora da nekako pruži svoje metodske korake, da li mora da pruži, legitiman? U stvari, da li je moguć? Ja bih rekao da jeste, ali to je već možda tema za neku drugu diskusiju. Otvorimo, eto, toliko od mene što se tiče mog dela, a sad ovaj drugi. Možemo da raspravimo, hvala.